Matematička literatura decenijama unazad nije bila odgovarajućeg kvaliteta, bar ne u našoj zemlji. Otuda je donekle i bilo logično da veliki konkretan iskorak u ovoj naučnoj oblasti napravi čovek koji je u bogatoj profesionalnoj karijeri učestvovao na mnogim svetskim kongresima, realizovao najmanje 40-ak akreditovanih seminara, te u krajnjoj liniji bio i predavač matematike na više škola u Srbiji. Gospodin Vojislav Andrić nesumljivo je bio predodređen da kvalitativno unapredi rad svojih kolega u pedagoškom smislu, jer kada neko već organizuje blizu 30 republičkih i saveznih takmičenja iz matematike, itekako je jasno da takav mora posjedovati i znanje i umeće za stvaranje značajno drugačijeg štiva u konceptualnom smislu. Ja sam insistirao na tome da napravimo zaista 4 knjige. Da zaokružimo nešto, da u tim knjigama bude za svakoga ponešto. I ko bude detaljnije gledao te knjige, znači videće da je udžbenik pisan tako da se zaista iz njega može učiti na daljinu, kako je Raša rekao, da smo napravili zbirku za sve one koji bi trebali da savladaju određene sadržaje i naravno da je ova knjiga za one koji žele i mogu više, sadržala sve ono što smo smatrali da je preteško za običnog đaka, znači gde je to iskorišćeno za dodatnu nastavu. I ovaj mali priručnik koji je bio u prethodnim izdanjima znatno tanji, je zaista sad jedno instruktivno štivo za nastavnike i može da zaista nastavniku bude dobar prijatelj u realizaciji nastavnog programa. Nas matematičara ima uglavnom dve fele. Onih koji od matematike prave mnogo veću nauku nego što ona jeste i koji imaju onu poznatu sintagmu Bog zna za 5, ja za 4, a vi deco za 3, 2 i kečeve. I naravno takav pristup imaju pri realizaciji nastave smatrajući da to što oni znaju, niko drugi ne može znati, da je to toliko teško i trude se da i svojim đacima dokažu da je to toliko teško. Na moju sreću, ja sam imao drugačije profesore. Ja nisam mogao biti drugačiji nastavnik. Znači, nisam mogao biti drugačiji od onih koji su me učili. Ja i večeras ovde svojim nastavnicima kažem da su oni veći autori ovih udžbenika nego ja, upravo zbog toga što su taj popularizatorski duh uneli u sve ono što sam ja kasnije radio. 4 udžbenika matematike za učenike 5. razreda verovatno su tek najava odgovarajućih priručnika i zbirki za 6., 7. i 8. razred. U svakom slučaju, pred nama je po prvi put valorizovana ideja da se istovremeno napravi i udžbenik i zbirka zadataka za nadarene učenike. Ono što je možda i najviše nedostajalo prosvetarima, sada im je konačno na raspolaganju. Dobili su stručno napisanu materiju koja će im svakako mnogo značiti, najpre u individualnoj realizaciji složenog gradiva, a zatim i pri interesantnijem transferu znanja učenicima osnovnih škola.